Ćao svima, ja sam Gabriela i danas ću snimiti šta se nalazi u mojoj torbi, ali pre nego što počnem da vam pokazam šta se nalazi u mojoj torbi, prvo želim da pozdravim Liguri Vuletić, veliki pozdrav za tebe i sad ću vam pokazati. Prvo, moja torba izgleda ovako. Da. I ovu torbu sam dobila od svoje strine, tako da ne znam da je kupljena. I da. I prvo kad otvorim torbu nalazi se moj telefon. Ovo je Samsung Galaxy Grand Prime i uskoro ću da snimim šta se nalazi na mom telefonu. Dobro. Sledeće što se nalazi je moj novčanik. Mali, rozni novčanik, ali dobro, nema veze. Meni se sviđa. Sledeće što se nalazi su slušalice. Da. Onda sledeće su ove obične maramice. Onda ove vlažne maramice. Onda ovo. Ovo je ovaj kao češalj i ogledalo. Dva labela. Da, ovo je Baby Lips. Hidrant. Ako se tako čitam. Slobodno me ispravite ako ne. I ovo obično labelo. Original. Sad sam ne... Dobro. I to bi bilo to. Nema više ništa u mojoj torbi. I to bi bilo to. I da, to je sve što se nalazi u mojoj torbi. I to je to. Ako vam se svidio ovaj klip, lajkujte ga i komentarište ga i ako niste se subovali na moj kanal, subscribeujte se i to je to. Ćao!